черно-бели? А? Ел навеш за Партизан? Да, навеем за Партизан. О, браво, ел гледаш вечера с утакмица? Да, гледам вечера с утакмица и надам игре? Се да че има да победи. А где игра Партизан? Па против Бешикташа че да игра. Браво. Как се зовеш? Михайло. Jesi do sad igrao futbol ili sad prvi put dolaziš? Pa ja igram futbol i igram u Ranički Pirot, ali ovde sam došao da vidim kako treniraju. Aha, to i dobro je, tu ćeš da naučiš još dosta toga. Da. Ili ideš u školu? Idem u školu, u Karadžić. U Karadžić. Jel voliš futbol? Šta najviše voliš od igara? Pa najviše volim od igara da treniramo i da naučimo kako igramo futbol. A voliš još neki sport osim futbola? Pa volim košarku, plivanje. Sve sportove? Da. Si dobar džak? Jesam. Odlično. Bravo. Ajde neka pobedi Partizan večeras. Da.